Dobili ste prestižnu nagradu za vaš rad i stvaralaštvo. Šta vam je prvi utisak? Pa, osjećam se počastvovana jako, zato što sam među najmlađima koja je dobila ovu nagradu. A bilo je stvarno, da kažem, toliko iskusnih i divnih dama koje su i znatno starije i mnogo duže u poslu kojim se bave, tako da se osjećam stvarno počašćeno i ova nagrada mi stvarno predstavlja neki početak svega ovoga novog što predstavlja moje generacije. Da li će vam biti podstrek za dalje rad i kako će vas motivisati? Naravno, da budemo još bolji i da ne budem samo ja, nego da bude što više ovih mlađih iz generacije Y ovde prisutnih svaki moj. Šta želite da poručite ženama koje će možda u budućnosti stajati na vašem mestu? Želim da poručim samo da treba da budu uporne, red, rad i disciplina koja se primenjuje kod muškaraca treba da se primenjuje i kod žena, tako da u suštini da li muški ili ženski postavaju sve jedno, zato što žene definitivno mogu iznesu mnogo više i na isti način čak kao i muškarci. Hvala vam najviše. Hvala.